Pa dobro, vrlo teška utakmica za nas, pošto igramo svaku drugu utakmicu, svaki drugi dan, pardon, u ovoj utakmicu. Tako da, bitna je pobjeda, Zvezda uvek ide na pobjedu i bitno je to drugo polovreme da smo odigrali, da nismo primili gol prvi, primili smo gol iz penala, to baš i nije toliko bitna je pobjeda i idemo dalje i za dva dana opet igramo utakmicu. Pa pošto mi je ovo prvi put da igramo ovu utakmicu, debi moj, i poznajem malo ekipu, dobro, Vujadin mi je to pomogao na neki način, rekao mi je slobodno, ti komanduj, radi što ćeš, deri se na nas, mi ćemo te slušati, tako da je to za prvi put jako dobro funkcionisalo, vreme ispred nas, bolje ćemo se upoznati sigurno i očekujemo naravno još bolju komunikaciju i bolje igre. Ja sam spreman, vi znate da je to moja dobra karakteristika, da volim da igram dosta sa ekipom, tako da se radujem tome da igram što više sa ekipom, da budem uključen u igru i da pomognem koliko mogu. Zvezda igra visoko, to je zahtev trenera, ja je Borjan, Supa, kogod da brani, naš je zadatak da pratimo dubinu, da budemo tu ako slučajno preleti neka lopta, tako da to je naš zadatak i jednostavno moramo da pratimo takvu igru.